došli, mi moramo reći da treba zaštititi neke opšte vrednosti na kojima počiva društvo čitavo, a ne da popijemo zato što je to došlo sa zapada, što se ono kaže trulog zapada, da nam je popio, da nam je dao da mi rušimo neke naše vrednote na kojima smo mi temeljili dosadašnji naš život. Evo da ja sad na neke od tih vrednosti... Koje su to vrednote, to je point. Sad to ćemo da vidimo koji su vrednosti, ali da vas ja podsjetim kako je to izgledalo. Kolega Dragan Stanojević je napravio jedan kraći izbor iz tih televizijskih programa, pa da vidimo svi. Hteli mi da čuju za njega, ne da se pomirim s njim, zato što je on mene tukao. Tukao te? Da. Miroslave čoveče. Ma nisu tako jako. Malo neki šamarčić, tako. Šamarčić, maj. Gde se žene tuku, čoveč? Pa dobro, nisam baš tuku. Nisam baš ubio, ali ovako. Pa ja da sam znala, ja ne bi došla. Pa kako ti nije sramota bio žena? Nisam je bio, nisam je tuku, kažem, nego ovako, kaže neki šamarčić i nešto tako. Pa uopšte da udariš, da podigneš ruku na ženu. Šamarčić. Pa šta ja znam, no. Što si rečila da si baš za njega udariš? Zaludio me. Što se ti ženiš s njim? Pa šta ja znam, tako dugo sam zajedno i... Da li vam se nekada poželjela ćerka da je on udari? Pa jeste, bili su se jednom jako posvađali i rekla mi da je išamaro. Ali vi znate da vaš sin tuče vašu buduću snahu? U vezi sad. Pa ja sam ga grdila u vezi toga i rekla sam da to više ne radi i tako. Da li ste ikada doživjeli orgazam tokom seksualnog odnosa sa vašim ocem? Da. Istina. Hvala gospodine Pirči, hvala gospodine Maca. Maca mater, opet. Mrtvu moj majku. Opet ne spomenuš, opet ću. U grobu. Imate li vi obraza, godina, škole, imate li vi obrazne majmune jedan. novac koji živiš, koji si dobio? Imate li vi išta? Imam, imam za tebe, znaš šta? Znaš šta imam za tebe? Majmune, smrdljivi, čoravi, ofarbani patuljče. S tim minjativnim prstima si mlatio ovde 100.000 evra. Nego? Nego? Aha. Nego? Nego da vas pobedim, bre, kao piliće. Pobediš mi, bre, glođač. Ne možeš ti pobediti. Nemoj mi blizu prilaziti. Emotivno posteđe. Vrlo nezgodno. Pa za mene uplašiš. Da. Kažeš da se ljubim s tobom usta. To nećeš doživjeti. Pa ja mogu odmah da vas ovdje ako ste raspoloženi. O tome ćemo da vidimo. Ja mogu odmah, evo, skinite gaće, ja ću odmah... Loše. Štipni ga, bre, brate, šta hoćeš? A ne ću ga štipam, brate. Hoćeš ja? Ne ću ga štipam, izgleda me ignoriše, znaš. Evo, ja ću ga štipam. Ja sam gazda još do 1-2 sata, znaš. Evo, brate. Da dokažem da sam homić, brate. Evo. Slobode da neko može da skine gaće i da se okupa go. Ko je od vas to radio večeras? Svi ste skočili, obučili, a gde ste Evo, sad skine go. Ne morate, Evo jebo, evo ga, evo budale. Hoće ga stavim na sto, vidi ga. Evo, ovako stoji. Hoće neko da ga pipne. Hajde. Pa gde ste ja mater? Nemoj Peđa, brate. U Cash Taxiju sam. Znači, Cooper, kaubojski, on je neki glumac. Osvojio 2 Oscara. Kako se zove? Harry. Gary. Hvala. Ćao. Gary Cooper. Dobro, dakle, tata je rekao kako se zove Cooper? Gary. Sediš mi na... Mogu i sa muškacima i sa ženama. Pederu, odseći ću ti ga. U principu svi su biseksualci. Evo nas, ovde su i aplaudirali, i smejali ste se, i aplaudirali ste. Peđi ste aplaudirali. Zašto ste mu aplaudirali? Peđa, kako vam izgleda sad kad gledate ovaj vaš nastup televizijski? Grozno, mislim, stvarno se osjećam kao pred Vrhovnim sudom. Zbog Vladike ili? Oprosti mi, gospodine. Ovo već je nepokajanje u redu. Ali znate šta, stvarno, ozbiljno da vam kažem, ne treba davati alkohol
učesnicima Nemojte, bilo molim kojih vas. emisija. Zašto je uvek, oprostite, uvek vam je alkohol opravdanje? Što trezan misli, Da. pijan govori. I? Dobro, ja nisam tu puno pričao, ali... Pa to hoću da kažem, niste se izrazili verbalno. I hoću da kažem u vezi džusa da... Ma ne u vezi džusa, ne u vezi vas. Dobro, ja sam prošao, mislim, sad je na njemu problem sada. Da? A ja bih, mislim, vi sad kao tužite Pink, a šta ste vi sad puštali, treba i vas tužiti. Ne, znate kako? Kako? Po zakonu o autorskim srodnim pravima mi u funkciji nečega što je informativno ili edukativno možemo da prikažemo stvar. Naš kolega je ceo dan bipovao. A vi činite njima reklamu, to je fenomen. Može, možda, ali sad možemo da upravo govorimo o tome. Da li mi sada to reklamiramo ili mi sada upozoravamo na ovakve stvari? Može se shvatiti na jedan drugi način, izvolite. Da, znate u čemu je